Uno, veverica, a svaka ima mnogo žirova. Zdravije, nisam mogu da zaustavim stari mode patuljku. Niste vi krivi, gospođo patuljak. Te, kada jednom počnu, ne mogu da se zaustave. Šta ćemo sada da radimo? Sada ćemo da čekamo. Vidjet ćete, kada jedna veverica ostavi žir u drvetu, doći će i druga da uradi isto.